Vrlo je moguće da je Gabionska brana na Gracu i iznad mosta Milovan Glišić, koja je izgrađena parama građana, da bi grad štitila od poplava 24. oktobra prošle godine izazvala poplavu i nanela štetu na putevima i privatnoj imovini, koja još uvek nije procenjena, kažu aktivisti Lokalnog fronta Valjevu uz ocenu da konačnu reč treba da da struka. Činjenica je da je nekih 6,6 miliona dinara do sada utrošeno za projektovanje i izgradnju deponijske pregrade ili ti gabionske brane i to je tema do koje ćemo svakako doći. Mi smo za početak želeli da proverimo kako su u dešavanjima na teritoriji grada za 24.10.2017. godine reagovali nadležni organi, dakle oni službenici koji dobijaju novac, to jest primaju platu da bi nas štitili pored ostalog i od poplava. Mi smo, a verovatno i vi, verovali da smo nešto naučili iz poplava iz maja 2014. godine, međutim, podaci do kojih je došao Lokalni front VA ukazuju da to izgleda i nije slučaj. Posebno je interesantno kako su se nadležni ponašali u ovoj situaciji, kažu u Lokalnom frontu. Tragajući za tim odgovorom, analizirali su izveštaje o radu odseka za vanredne situacije i poslove odbrane grada i štaba za vanredne situacije. Otkrili smo nešto veoma zanimljivo i veoma neobično. Taj odsek se rodio krajem 2014. godine bez ikakve odluke Skupštine grada, bez ikakve odluke gradskog veća tadašnjeg. Jednostavno izmenom sistematizacije radnih mesta u odeljenju i tako dalje. Što je najcrnje, kada je osnovna ta služba, naravno nije postala odluka koja je propisivala, ono što sam već pomenuo, njene ovlašćenja, njena prava i, što je najbitnije, njene obaveze u vanrednim situacijama. Srećom u sistematizaciji koja je usvojena, koje je gradsko veće prihvatilo, tako da je stupila na snagu, stoji obaveza šefa odseka za vanredne situacije da propiše procedure prilikom vanrednih situacija po kojima će raditi službenici tog odseka. Pitali smo naravno da li su te procedure propisane, da li postoje i dobili odgovor da ne postoje. Ukratko rečeno, 24. oktobra prošle godine ljudi koji su bili, a mi nismo znali njihova imena, pitaćemo, koji su bili na licu mesta, radili su po čistoj improvizaciji, da li dobro, da li loše, to će se jednog dana proceniti. Poenta je u tome da mi još uvek ne znamo ko je vodio čitavu operaciju, odbranu od poplava 24. oktobra prošle godine, ko je naložio da izađe na lice mesta mašine i ljudi iz preduzeća Igra Pomni, s kojim odeljenje ima ugovor za redovno održavanje vodotokova drugog reda. Dakle, ako je to bilo redovno održavanje, onda je sve bilo u redu. Međutim, sasvim je očigledno da tog dana nije se radilo o redovnom održavanju, nego onome o čemu izveštavamo odsek, dakle, o vanrednoj situaciji. Na prvi pogled, na osnovu izveštaja, čovjek koji je pisao izveštaj, pretpostavio da je to bio šef odseka za vanredne situacije, naveo je da je stekao utisak da brana zapravo utiče na vodotok Graca i da se zbog postojanja brane nivo vode podiže i da se ona izliva na levu obalu reke. Posle toga su preduzete mere, niko ne zna se ko je naredio, ko je naložio, da mašine oštete put na levoj strani Graca kako bi se voda vraćala u korito i izvršen je pokušaj da se bujica zaustavi sa dva kamiona rizle, što je, mislim, i meni kao totalnom laiku potpuno promašeno posao. Prema zakonu koji reguliše ovu oblast, štab za vanredne situacije je trebao da reaguje u ovom slučaju, kaže Ljubomir Radović, ističe da on ne prepoznaje nikakve odseke i druge improvizovane službe. Radović još kaže da zakon predviđa da se uradi procena o ugroženosti. Ta procena ugroženosti prema onome što smo mi dobili od informacija nije bila urađena
prije same vanredne situacije, već 15. novembra 2017. godine, dakle 22 dana posle poplave, i što je interesantno, tek je tada poslata u stvari policiji koja treba da odobri, odnosno da preda saglasnost za korišćenje takvog jednog akta. S druge strane, imamo potrebu po tim uredbama i zakonu da svaki štab ima plan zaštite i spasavanja u vanrednim situacijama. Ono što je interesantno, taj plan je u izradi, on čeka i naslonjen je na ovo što sam vam prethodno rekao. Takođe, potrebna je bila i neophodna odluka organizaciji zaštite i spasavanja na području grada Valjeva, te odluke nema, jednostavno ne postoji. A ono što je interesantno, a takođe bi trebala da bude obaveza, jeste da poslovnik o radu štaba za vanredne situacije grada Valjeva, koji je donet 26.8.2011. godine, uopšte nije propisao nikakvu vezu štaba i Skupštine grada Valjeva, odnosno nije propisao nikakav kontakt ili kontrolu rada tog štaba od strane najvišeg zakonodavnog tela u gradu Valjevu. Iz podataka do kojih smo došli analizirajući obimnu dokumentaciju, Radović kaže da su zaključili da štab na dan poplave praktično ništa nije ni radio. Sastao se tek dan kasnije, 25. oktobra, pošto se gradac, kako je gospodin Savić malo pre rekao, miroljubivo povukao u svoje korito. A na toj istorijskoj sednici, iskreno se nadamo u toplim prostorijama i koje su bile suve tog dana, komandant štaba predložio je nekoliko zaključaka koji su valjda i usvojeni. A na našu temu se posebno odnosi traženje mišljenja stručnih lica o uticaju te deponijske pregrade na pričinjena oštećenja puta. Zašto je ovaj zaključak zanimljiv? Iz dva aspekta. Prvi aspekt je sugestija da je oštećenje samog puta izazvala deponijska pregrada. Da li je komandantu taj deo izveštaja odseka za vanredne situacije promakao? Jer jasno tamo kaže, utovarivač je oštetio kameni nabačaj ispred mosta kako bi omogućio vodi da se odmah pre mosta vrati u korito. Drugi aspekt otvara sumnje u svrsishodnost i kvalitet samog izgrađenog, odnosno samog projekta po kojem se radila ta deponijska pregrada. Razlog je očigledan, grad je utrošio 6,6 miliona dinara sredstava za zaštitu od poplava. Promašio je svoju svrhu i naneo nove štete obalama reke, putevima i privatnoj imovini pored Graca, ukoliko taj deo izveštaja analiziramo i shvatimo da je to stručno mišljenje. Problem je, kažu aktivisti, što nigde nema traga o projektu izgradnje brane na reci, jer nigde nema ni pomena o projektantu, o ceni projekta, ni o javnoj nabavci u obimnoj dokumentaciji u koju su imali uvid. Na naše pitanje koje smo postavili gradu Valjevu, to je gradskoj upravi, radi se o pitanju broj 2 sa ovog dokumenta javne nabavke pre izgradnja deponijske pregrade, dobili smo odgovor da za Boga postupak javne nabavke ne bi ni mogao početi, a da nisu ispunjeni uslovi člana 36 pravilnika koji bliže uređuje postupak javne nabavke. Evo, tu je taj odgovor, gdje oni to tvrde, da nema nikakvog pisanog traga o svemu tome što je trebalo prethoditi ovoj javnoj nabavci, ako želite da snimite. A šta su zapravo ti uslovi? To je veoma zanimljivo. Pisani zahtev za pokretanje postupka javne nabavke. Dalje, pisani nalog za pokretanje postupka javne nabavke. Dalje, potrebno je da određena služba računovodstva dostavi finansijski izveštaj, da li su sredstva opredeljena za sredstva za izvršenje konkretne javne nabavke. Dakle, uslovi su bili ispoštovani po sistemu časna reč ili već kako, a o tome nema nikakvog pisanog traga, barem tako oni kažu u svom odgovoru. Dalje, postavili smo sledeće pitanje. Da li je Komisija za javnu nabavku i kada izvršila stručnu ocenu predloženog projekta deponijske pregrade, a što je opet u skladu sa članom 62 pravilnika? Dobili smo odgovor, ne postoji traženi dokument. Dolazimo do zaključka. Da je poštovan član 62 pravilnika i da je Komisija za javnu nabavku izvršila stručnu ocenu ovih ponuda,
Bitno da se 25. oktobra u štabu za vanredne situacije ne bi postavljalo pitanje i uticaj deponijske pregrade na sam događaj, zar ne?